Konstatovali smo da je najbolji zet, zet kakav se može poželjati. A vi ste konstatovali? Da, on je rekao da mi pitamo vas. Najvažnije je da se oni vole i najvažnije je da se oni slažu i da, to u stvari urodilo je plodom i ova pesma i napokon je sve prošlo, je ta ushićenost, što bih ja rekla, a to nam je hemija, oni nisu uopšte razmišljaju uopšte niti ovde se bavim muzikom, niti čime, koliko su zaljubljeni. I onda se radi nedilica i sve, i sad sve smo, sve to leglo i onda je, ja sam rekla, zete, prvo ti, pa onda ja redim da se počnemo baviti onim čime, kako su nas upoznali. Dođi, Zlato, dođi, majko. Ti si nas ovde parkirala, organizovala. Šta ćemo da učemo, kako ćemo da izgledamo, kako je Miliš izgleda i večeras i u spotu. I ona je ona lepotica iz spota. Rodila majka. Pita mi se koja li je. Znači, ja mi je lepa li je. Zlato, da li si zadovoljna kako je iz spot projekat? Kad budete vidjeli, vi mi recite, ja sam prezadovoljna. On je tebe nahvalio, rekao da si dizajnerka, šminkerka, glumica i tako dalje, tako dalje. Je li teško u kući da multitaskuješ sa toliko zanimanja i sve to? Ne, nikako, uživam u tome, uživam. Pa to je nešto što volim, radim što volim, a to je najbitnije. Da, prvo je mama, na njoj se vežbala sve ove godine, sad je došao Miloš koji, kao dete pita, Zlato, a gde ću da stavim ovaj? A ona, ne, ona je ladna, što veš. A Zlata koja je lepi jednu trepavicu liče. Ne, stavi je ljubavi te kod hoće. Samo molim te da bude sve na jednu stranu, šta bo to znači. Zlata, čuli ste da je često ovaj, da ono, ti režiš neke izgledenje, da kažemo da ne sušim da ruca u krevet i to. Kako on tebe iznena? I kako se revanšira? Mislim da to nije za kamere. Je li to po uzoru na Zoricu i na Kemišu? Pa, tako je. Iz kuće sve dolazi. Kako je to kolesti? Jedne godine za dan ljubavi, jesi sećaš kad je tata krenuo jo, na pola sata, da li su poklone? Pa na pola sata, pa na pola sata, pa na pola sata i kad je bilo pola 20 minuta. Nas ne sedimo, ne može. Šta? Ne piše. A on je recimo krenuo od 9. I onda je samo tako možda da imam, bila je devojka još. E sad, ja ću mi još ako želim da stigneš miru ili pa moraš da dođeš na času malo da... Miliška, ne, Miliš je zaista zaslužio ovo, možda i mnogo ranije, ali svi znamo da smo, te bilo... A prošla godina je bila tijena. I korona, i tragedije, i ono, i mi smo svi vrlo osetljivi kad su takve stvari u pitanju, i onda smo se jedno sve povukli, i on, i mi. Tako da ja, u ovoj godini kad on pravio promociju i izlazi sa ovom pesmom, to je samo tu da podsjeti na sebe, inače već u proceduri i u odabiru nekih novih pesama. I ja ove godine slavim 50 godina diskografije, tako da morat ćemo da se družimo malo češće i da smislite neka pitanja koja niste pitali. S obzirom da je Kemiš producirao Miloš, kako ste vas dve dame to izdržale, jedan takav poslovni projekat u kući? Ne. Ja ću vam samo reći, ne, Miloš nije plakao, ali ja sam svaki svoj CD otplakala u nekoj pesmi. Jer Miloš tačno zna koliko neko može. Znači, ako ti je glas ovoliki, on zna da ti trebaš toliko, da kada otpevaš da ta fraza treba toliko da treba, recimo, neki banalni primjer. A Miloš, ja sam ga, u stvari, upozoravala Miloša samo da znaš. Da ti misliš da ne može, on kaže možeš, i onda bolje ti je to da stvariš da možeš, ili da izađeš pa ti plaćeš, on kaže, ja ću da plaćam, ne, dobro, ja ću plaćati za tebe. I vratiš se da odmah, ili nastaviš i stvariš da bi vratiš. Ja ću polovinac iza vas kao slušati. A vi stvarno, joj, vi ste vi ovde. Ja, šta, hoćete malo da se ogrebete za televiziju? Ajde da, a? Ja, Bože, majte. Ali je teže u kući gde su svi muzičari ili je poplakš? O, ne, mi u kuću ne donosimo profesiju. I on i ja smo preko kafije
Kemiš iz Lovica, a on je kad uđe u studio Kemiš, ili, što ja rekao, tehnologije tiče, ne baratim se tim, uopšte, mislim se, ptice na grani znaju da nemam telefon, ali on prati, mislim, normalno, tamo gde treba, da vidi što se dešava u svetu, u drugim. Ali u kući smo samo mama, tata, baba, deda. Uglavnom baba, deda sad. Ja ne znam da li smo rekli, ali znam da znate svi da sam ja dobila odlikovanje. I sad, Milica, Zlata je pitala, ispričaj. Šta ti bih dela? Molim te ja da pričam sa kamerama, prosto prošle na čelicu, nisam. Zlata je pitala, šta je dobila baba? A ona je rekla, dobila je medalju Vučić. A što je dobila baba to? Zato što je najbolja baba. Tako da sam ja odlikovanje za to dobila. Pa sve najbolje odlikovanje. Nema. Nema. Ja sam puno ovdje. Meni je samo drago što mi kad god dobro reče, ljudi, ovo smo vam pokrivali, sad više imate dovoljno pitanja, sad više ih snimite malo da... Jel imate dovoljno? Jeste pitali sve što ste? Jeste. Imate dovoljno? Jeste. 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 Mi smo već snimili i to je lepo, baš ako neko se sluša, ali je tek. To je remake. Remake. Ljubljubova pesma.